Braćo i sestre, Bog vam pomoga. Ljudi se često pitaju koji i kakav duh je u karakteru našeg naroda. Ali postoje ti večni zakoni koji sve stave na svoje mjesto. Gledao sam i filmove u kojima borci govore o borbama na ratištima tokom 90. godina, a nijedno nije bilo potresno kao sa Košara. Slušao sam preživele, govore o hrabrosti onih s kojima su se borili rame uz rame. I Bog je dao da postoje svedoci koji su bili uz Aleksandra kada mu je bilo najteže i koji mogu da govore o njegovom srcu, hrabrosti i rodoljublju. Teško je da nađemo prave reči koje bi opisale taj odlazak u pakao, gde je odlazak bilo herojstvo samo po sebi. Tek ovako, kada smo se okupili posle 21 godinu, svojom voljom i potrebom da budemo ovde pred njegovim muralom, sa ljudima koji su svedoci pakla Košara, kao da očekujemo da i on sam progovori i da se nasmeje. Trebalo je vremena da se shvati koliko je prema Aleksandru sudbina bila okrutna, uzimajući od njega ono najdragocenije, da u cvetu mladosti bude heroj, da hita stazama slave predak. Uveren sam da bi njega okupljanje obradovalo, ali skromnost, dobrota i patriotizam ne bi dozvolili da bude ovim uskić. Njegova baš ta skromnost, ljudska dobrota i patriotizam je iznad svega obeležila njegov život. Naš narod je oduvek izložen večnim zakonima rata. Nismo imali mira vekovima, proganjani smo, ubijani. A ako rata nema, neprijatelj uvek bio spreman da ga izmisli. Ne smemo da dozvolimo da se Aleksandar tamo gde je sada osjeti zaboravljenim i moramo biti svesni da nijedan naš gest, niti bilo kakvo naše delo, ne može biti toliko veliko da mu se odužimo, da njegovim najmilijim umanjimo bol za njim. On je još od rane mladosti, progona roditelja sa vekovnih ognjišta, iz rodnog grada gledao put plavog neba i nadao se da će njegovi naći sreću, da će im negde biti bolje. Sanjao je svoje snove, gledao sunce koje mu iza leđa zalazi na zapadu, crvene sutone, ali njegovo srce i sudbina tražili su od njega više, da bude jedan od onih kojih pred hordom tirana brani otadžbinu. On je to uradio po cenu svog života. Ovaj skromni mural je jedan od naših pokušaja da sačuvamo uspomenu na Acu i da svaki stanovnik Gajdobre, svaki stanovnik sveta koji prođe ovda, pored ovog zida bude ponosan i svestan da istim ulicama koračao heroj. Heroj koji je dao život za svoju zemlju i svoje snove. Nema sumnje, strašna je i surova njegova sudbina, nemerljive bol njegove porodice. I potrebno je da svako dete u Gajdobri zna ono čega, nažalost, nema još u školskim knjigama. Da je u Gajdobri živeo, da je u Gajdobri počivao Aleksandar Kisin, srpski vojnik, poginuo sa 27 godina na Košarama i da ovo mora da bude večno pamćenje dok ovde ima ljudi i sećanja. Danas su novine i usta mnogih u svetu puna priča kako je Kosovo izgubljeno. A zaboravljaju što niko nikada ne sme da zaboravi. Ono što je u srcima, u pamćenju, ne može da bude izgubljeno. Ako je tamo hrabro pao naš heroj, naš Aleksandar, on nije pao s mišlju da je Kosovo izgubljeno, nego je pao da ostavi u amanet da se mi nikada ne smemo odreći srpstva i Kosova. Nad Acinim životom zavladala je tišina. Tamo gde je ne šušti drveće, ne žubore potoci, ne pevaju ptice.
vele da vlada večni mir. I ova misao u meni budi drugu, da je ova zemlja rađala decu i junake. Decu što znaju čuvati dom. Aleksandar Kisin je jedan od onih koji su čuvali i zemlju i dom, i herojski je stradao čuvajući Srbiju. Neka naš hrabri, dobri, lepi Aco pogleda nas iz doma na nebu i razume da nismo ni savršeni i da ne umemo da se setimo svega kad treba, ali ga molimo da veruje da ga nećemo zaboraviti i znamo da je na nebeskoj straži iznad večnih Košara i večnog Kosova. Neka mu je večna slava i hvala.